Sanja, kako se osjećaš? Uzbuđeno mnogo. Da li si očekivala da će Marko biti bolje plasiran? Pa meni je srce puno što je bolje plasiran od mene, zato što meni je ovo druga godina, a njemu je prva i ponosna sam na njega. Šta su tvoji rekli o Marku, o tebi, o vašoj vezi, sad kad ste pričali, ja verujem da ste pričali? Pa meni je drago... Iskreno, meni je drago da su se moji i njegovi spojili, da su moji sino zbog vremenskih nepogoda prespavali kod njih, tako da kada su se oni udružili, kada su zajedno i Marko i ja se volimo, mislim da neće biti nikakvih problema, sve što je bilo ružno. Pa nemamo to što više ni da rešavamo, samo ćemo preći preko toga, gledat ćemo da budemo jedno drugom podrška kao što smo bili ovih 9 mjeseci, da opstanemo i da uspijemo da ispunjavamo naše planove i ciljeve. A čeka si ja sam mnogo uzbuđena. Jesi se plašila kako će tvoji i njegovi prihvatiti? Da, toga sam se najviše plašila, jer je meni to mnogo bitno, da su dobri porodični odnosi. I šta su ti sada rekli? Da me nisu prihvatili? Da, ili obrnuto? Jedno i drugo. Pa, ja sam rekla Marku da trebamo da budemo svesni svih, da trebamo normalno da prihvatimo sve kritike i da to trebamo da izdržimo, jer ako su oni 9 mjeseci gledali naše ponašanje, slušali sve i svašte što im nije bilo lepo ni za uši ni za oči gledali, tako i mi možemo da izdržimo 10 minuta, sat vremena ili 7 dana tog razgovora koji će oni imati sa nama. A jednostavno, ja sam takva, kad me neko pozna, ne može da me ne zavole, takav je Marko. Hajde da malo pričamo o tim stvarima koje nisu bile lepe za uši i za oči. Bilo je mnogo skandala među vas dvoje i psovanja i tuče i svega. Kako na to sada gledaš i da li te sramota zbog toga? Pa, gledam sada tamo lepe klipove i ružne i sve mi to nekako prolazi. Ne znam šta da kažem. Jel ti žalo? Jednostavno ne želim da se sjećam toga. Volala bih da to mogu da potisnem negdje u svom sjećanju i da se sjećam samo onoga što je lepo. Ali evo, Sanja, vidjeli smo juče te povuko za kosu. Da. Baš je bio jeziv snimak. Čupate ovako, bukvalno ispred vrata te počupo za kosu i naš ti zapretio neka ti bude posljednog put. Ja ne bih da pričam o ružnim stvarima. A kako si se osjećala u tom trenutku? Kao javna ličnost mislim da je važno da pošalješ neku društvenu poruku. Da. Pa ostavit ću to nekim parovima koji su bili možda i u gorim situacijama. Da sam ja 100% ispravna, onda mogla bih da odgovaram na to, ali pošto sam ja imala takve postupke upućene ka njemu, mislim da nema potrebe da pričam ništa. Mislim, to nije nešto što ja propagiram ili što bih trebala da poručim nekom, ali život napolju i zadruzi mnogo se razlikuje i ljudi kad kažu da ono što ste što ste unutra, da ste to i napolju, pa nije tako. Ja prošle godine nisam pokazala nasilno ponašanje, nisam pokazala da imam takav vokabular kada su psovke u pitanju. Evo, ove godine se to desilo, mislim da određene situacije, određene okolnosti bude u nama sve i svašta i da koliko postoje te lepe i nežne strane, ne postoji te ružne strane, ja ću baš pogledati klipove, jer meni po svim pitanjima tamo unutra i po svemu delovalo je kao da od samog početka i kad smo mi najlepše funkcionisali, kad nismo imali nikakve porečkice ni ništa, da je uvek predstavljeno nekako ružno, da je uvek se Marku sviđao neko drugi, a ne meni, ja vidim da smo jedini par koji nije imao zapravo treću osobu u odnosu, koji je ostao do kraja samog zajedno. A da li se plašiš možda u spoljnom svetu da će te svađe biti još onako eksplozivnije, da se nije možda Marko kontrolisao zato što je pred kamerama, pa se zadržao samo na tom čupanju. Da li se plašiš da bi mogao jače da te udari, da te jače povredi? Ja ne bih odgovarao stvar više na ova pitanja.